će sad utorak sredu sutra i sve. Dobro, nema ovaj mali skikera što je došao. Već sam gradio, bio je u skikeru, nema našu opremu. Hajde ustani ovdje, pozdravimo i da krenemo. Prvi par minuta dola, voda, vaša. Ajde, niste ni počeli da igrate, ej! Ne objašnjavaj, nego igraj! Samo igraj, ajde! Ajde, igramo, da igramo! Pas, stigni glavu, Tanasko! Pas, da igramo! Pas, ide lopta! Može, bravo! Evo ga Tanasko, brže igraj! Ej bre! Ekipa sada ovdje da igramo, promenite stranu. Sad ispucaj duga, ajde. Može. Ajde da skočimo, ej, Tanasko, pomozimo. Njega. Druga. Bravo. Može ti pej. Ajde na skok, da skočimo. Skupi unutra, skupi unutra, kada nekaj sade na sve povratno. Skupi unutra. Priđi bliže, Sinanoviću, priđi ovdje bliže. Pati, kliči. Tako. Ne strah, njemu na vezi. Sinanoviću, priđi mu još. Priđi, kada ne bliže. Nikiću, Andrej, ajde me, izbacit ću vas sve napolje, ajde razmrdajte se. A Dika, Andro, pa sklonite se van da im ne smeta da ga daju gol. Pas, brže igraj. Pas. Ajde, nis pada bre! Golmane, izađi malo golmane! Ajde, isti! Bravo, Mir, sam si igraj! Dođi, Matija! Gde ću ti sličiti ove? Dajde, još sve penova rotacija. Ajde, Maši tu raširi tako. Igramo dalje. Ajde, dođi, Matija, dođi ti po ovom. Još! A što emocije, bre? Sinanoviću,
Goni ruke, nemoj da mi praviš. Goni ruke sad igra. Hoćemo po loptu jedan, ej, ajde. Ajde, sam bio. Čisti bre! Odite. Lafa, Mitre, San. Može, Hamza. Ej, Sinanoviću, njegovo mjesto. Ej, pogledaj. Njegovo mjesto, Sinanoviću. Hamza na mjesto. Okej. Okej, tvoje, okej. Nema namer igraj. Sačuvaj. Ajde, sačuvaj. Matija, gdje si, Matija? Ej, pa tako, kad ti neći, pa idi u zadnje gležno, traži, zovi, pa zovi loptu, traži, hoćeš ti na zadnje gležno. Ajde, izađi, izađi, slučaj. Ajde, igram današnju, ajde brzo. Okej, opet. Pusti je dole, ajde igram, da igram. Nemojte čekaš da drugi uzme on. On ostavio, ti ostavite njima. Idite na loptu, to. Ne uvlači se unutra. Može, dete. Maške, ostavi ga bre, dođi vam. Zađi gore. Dejane, skupi malo. Evo noki. Daj. Emine, samo iza njega, ne te bilo. Evo je! Ajde sad! Ajmo ti, Ajde, Ergune, bre! Dalje. Bravo, Mavi! Ajde, Čipe! Veća! Ajmo druga! Evo! Ajde, Čipe, ide dalje lopta! Ajde, dole lopta, ajde, ajde da igramo. Okreni, ajde, brdaj. Beži, Gago, beži, Matija, gore. Ajde. Hoćemo li, Dejane? Tvoje, Oki, tvoje! Dođi ovdje! Napred lopta! Tanasko, napred lopta! Više, Hamede! Dajmo! Imaš pasa, mere, znate. Digni glavu. A ne te lopte, bre, Tanasko! Bez faula. Napred lopta! Evo je tvoja, pati. Ruke. Tanasko, napred lopte, nemojte je popreti. Znate, na širi, omere, dođi široko, omere. Bez faula. Ajde na loptu. Evo ga! Šta, pa izađite bar da daju sami gol. Hoćete da igrate? Ajde izađite ako nećete. Ne brzate bre!
Može, čim pet, može, čim pet. Bravo, Žipe! Ne, ostavi loptu, bre! Evo ga ovdje, brže, ej! Mitre, dođi, nudi se negdje, ajde! Nemoj nazad više s tom loptom! Skupi unutra sad, po mene, pa slušaš li ti što pričaš? Hamza! Priđemo, ej, ajde da nastavimo da igramo! Ajde, ostavi loptu, beži! Beži naprijed! Brže igraj, brže igraj! Leđa ima, evo ga, pa! Evo, ajde! Bravo, Bravo, tvoje! Igraj! Dobro, bez! Gago! Smiri! Oki, ništa ti! Zato što nećete brže da igrate! Tamo je faul. Evo Hamid! Drugo, ajde sa gremi! Radi, Oki da primi! Jedan! Negdje pati! Mora tu! Bravo! Matija, tišinu! Mašiću, izađi gore! Izađi! Daj loptu! Tanasko, beži od štopera, izađi gore! Hamede, daj loptu! Ajde podigram! Tako, bravo, Hamede! Jestane! Neka, to je njihova lopta. Dobro, Hamede. Evo je naša! Boja, kašo! Viktore! Odigrajte, ne igrajte sami, bre! Dečko, ne igraj sam, Viktore! Evo ga druga! Ne moj, Što igrate sami? A nije odigraj iz prve i pobedi! Šta je unosiš tamo i daješ Viktore? Dijagonala, omera! Oki, spusti! Ništa šire, tu! Nazad još malo, Hane! Hajde, stiđi! Ajmo ti sad, daj moć! Ajmo! Ej, Stujanoviću! Ajde, još! Ajde da je sačuvamo, nemoj da je prodamo odmah! Bravo, Hamede! Evo ga, kaži! Saradnja, tako, mir! Evo ide dalje! Leđa! Ajmo tako! Ruka, dobro! Nije brat, ideš u poziciju! Obezbedi Fatih ovo mjesto, Kašo, još malo nazad! Bravo! Samo sekundu, Dika, stani! Tanasko, zameni svuko mjesto, ajde, brzo! Ne ispadaj! Čista! Bravo, Ensar! Širi, ajmo da igramo! Daj mi! Dođi, Matija, Mitre, dođi! To je dobro, Oki! Mora ga pogoditi. Evo, daj, Hamza, daj opet. Drži tamo Gago, raširi. Ajmo da igramo, evo ga Gago, evo ga, ajde pomeraj. Kako je to dok se priđe peti naša? Ajmo Vuče, traži loptu, raširi. Pomeri si! Kako si zadnji pomera? Sam, pas, igraj! Evo je lopta! Ej, neću od tebe taj pas, hoću da proigram.
Ne može on pada, hajde priđi. Stani tu Sinanoviću, Sinanoviću, uđi ti unutra njegovo mesto. Nemoj blizu, jedan drugom. Evo, hajde okri. Hajmo srce. Još Sinanoviću. Bravo. Ej, ali ti čekaš da ti onu bliza i pomeri je bar ako nisi. Jovanoviću, deki. Ovdje obezbedi, sad je vezi, ajde. Gledaj, bez faula, tu igramo. Igraj bre, ja sam. Ej, nemoj samo da je lupimo, daj da pogodimo igrača. Daj mu je! Daj ti pesu, ej! Ajde, Čispej! Ajde, Matija, rastrči se malo, ajde, centar! Čispej, jake na loptu, sigurna lopta. Moraš tu pa... Bravo, Sinanoviću, još! A daj, sačuvaj loptu, bre! Ajmo se, jedine! Ajde sad! Fizika! Ne bojiš! Pa daj, nema unutra baci! Moraš sačuvati loptu, mislim! Neka nek izađe onda! Dajte loptu, Riza, dobro, brate. Kupi unutra, Sinanoviću, kupi unutra. Kupi unutra, a ovdje smo loptu dobro. Nazad lopta. Naravno da. Ajde da je uzmemo, ej! Ajde da uzmemo loptu! Pomere, beši nego... Ne kasta. Mir! Beši se, ajmo Mitre, nudi se! Sačuvaj! Mora, Zita. Promeni, jednog Matija! Ajmo, Matija! Da li me slušaš, bre, nešto? Nemoj ti to da daj! Jeli, bre! Zadnji veliki dodaj loptu gore! Sad traži ti rečenje! Svi igrači, jako! Priđi do imate igrača tu jedan i izađi! Vučer! Priđi, Andrej! Vučer! Saviću, kupi u sredini! Vučer! Ajmo, ne ljuta nešto! Preskoči ga. Evo je, hajde. Evo je. Ajde uzmemo jednu loptu, idi, skok! Tako je, evo je! Prošao! Dobro, ajde! Ja kako lako dolaze do golu šuta. Maške, skupi kad sudi! Samke, skupi kad trenira. Ako dođe lopta do njega, izaći ćeš, ima vremena. Elnin, vidi na desetku, Elnin, vidi na desetku. Skok! Bravo! Skok, Samke! Skok, stvori ruke! Skok! Ajde i uzme! Ajde, ništa ovo, igraj. Jeste, daj. Pas! Više! Priđi, Mašiću! Vezane, pa bliže da se ne vreme. Pas! Dođi, A ne tamo, bila je Vuče! Oki, to je, ne,
Reši Pa da... pogledaj malo, kreni si za sebe, gdje stoji. Ajde, Fati, ajde, Fati! Hoćemo li ka golu, ej! Daj, Ensar, brže nazad! Pa sam ke prati čovjek! Ensar! Pa vidiš li možeš da gleda? Čekaj, diže bre! Bravo. Ajde, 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 priđi! Hamide, Hamide! Ajde, ajde, diži. Diži. A to je ništa rezultat. Javite se, pričajte, Hajde, brže! hajde! Brže! Ljubo, dođi, Ljubiša! Dejane! Dejane! Dobro, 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 ajde dalje, ajde dalje, ej! Tako je. Čekaj ga, čekaj ga. Idi skini nogu. Ništa, Kale, ništa! Ne ispadaj, ne ispadaj. A mi nećemo zadnji. Bez faula, bez faula. Bravo, uzbije, uzbije, uzbije. Ajde, Kazine! Matija. Dalje bre, Bogu. Ajde, Mati, još malo! Dođi, dođi ovdje, dođi da nas stoji. Dođi, nemoj da stojite. Završila se jedna akcija, idemo dalje. Može izmene? Maške, izađu tamo, Maške. Danas 18, jel? Kazine, 18 dođi do daha, igramo dalje. Opasno. Gazice da imaju on. Pa nije, bro. Bez priče. Čekaj, da se nije zašao. Bez priče. Bez priče. Samo igraj tu. Ajde, prati, Maške, prođi. Prođo! Golman! A daj, ja te nalogu. Stiži, Hamide. Meni, dođi, evo ga Matija, Gago, ajde. Daj loptu, gledaj šta mu daje. Ajde, Gledaj šta mu ti Hamide! Jovanoviću daje. Bravo, Gago. Imaš igraj. Jovanoviću! Ej, hoću od tebe siguran pas, do noge, nemoj da izmišljaš. Ajde, prije slobodno. Pa to je problem, što ne umete da... Ajde, uzmem. Evo ga pas, brže Jovanoviću! Stiže, Benjoš! Pa 6 godina si napravio! Što moraš da je overiš 3 puta, bre, čovjek? Sve ovaj zabavljač. Izvadite, zovi Jovanoviću, zovi da ti odigraju. Ajde ju uzmemo. To je dobro, Idi na loptu. izađi, traži tu loptu više. Vuče, imaš, pogledaš, pa napraviš još 2, odigraj ovdje. Zadnji ven jesi, ej. Pao je napad, ej. Necko, što ga sad držiš? Skupi tamo k Andri. Ispred njega, Sinanoviću, ispred njega. Tako. Ajde nazad, Dejane!
beži sa sve. Beži sa sve. Sale ništa više. Ajde, Nipe, ajde, Sam igre, ajmo u Evropi. Hoćemo, mi dajmo prvi odnos. Ajde vidi, dođi Nitre. Jeli bre, jesi jeo bunike ti, šta ti je, majke? Mir! Da igram, ajde, pas, brže! Pa ne čekaj da mu dođe, igraj bre! Ajde, Matija, stoji! Ajde, beži sa sve! A leva noga ide tu, ej! Do kraja Dika! Ajmo, pokupi je! Pas! Ajmo Jovanović, ne tamo, promeni ga go! Pomereš, slikaju unutra. Evo ga tvoj igra, gledaj ga, ej! Slikaju tvoj igra. Dalje bre, vodi bre, ej! Može on da odli. Ode! Bez faula! Bravo, ajmo sad Matija! Ajmo Matija po Juri! Finiš, isti nazad! Iza njega Petroviću! Do kraja, Tanasko, do kraja! A uzmi! Tanasko, do kraja, ne ostavljaj ga! Zove Ljuba vam, idite. Ali, gledaj, izađu ti si zadnji dobro, gledaj. Pomeri. Ajde, zovi ga i vuče! Sam si, igraj! Pas! Beži napred, Matija, u prostor! Nađi ga! Tako! Bravo! Gledaj Sinanovića kako spada! Daj da te zamenim ako ne može. Hajde! Dejane! Uže! Maš ti tu, šta te klizaš, šta te boli, šta je? A? A što mi nisi rekao da ne možeš? U noge! Nemoj da trpite pa posle počne utakmica pa ne mogu posle. Ajde dole lopka, igraj brže! Da ne napravimo faul, obere! Beži na svoje mjesto, opet! Sam si! Ajmo napred, uče ka njemu! Priđi, daj mu! Ne donosi mu, daj mu! Ajmo napred, dođi! Tu! Ajde, još! Ajmo, idemo ga go! Ajmo Samke! Ajmo ga go! Ajde, priđi mu! Priđi tu, bre! Zamesti! Imaš loptu? Ajmo na loptu! Stani u zid tamo. Saviću, ćemo da pratimo golmana. Ljubo, prati ako ođe golman slučajno loptu. Dobar tu, Džek! Dejane, priđi do Židofeja. Tako, izađi. Još unapred. Tanasko. Đuljeviću! Priđi, Mitroviću! Ne pomeraj zid! Očisti! Ajde na loptu, dečko! Bravo, pratite golmana više! Sa sve kad izađu! Ajmo izađu, brže! Da igramo, Ajde! Promeni ovamo, Jurano!
Pas, evo ga, Tanasko, prođi. Dođi, Petroviću, dođi! Dođi! Bez faula! Odigli, bravo. Bravo, Emine! A ne može gol odatle, Matija! A ne može odatle gol! Ej, Hajde se skoči, hajde se skoči, Dida! Zadire, hajde! Hajde, će ti izvede nešto. Dida na drugu ti i Hamza, a Šulević je tu. Jesak, ti skroz, tu čekaš, odbijenu zadnji. Stipe, izađi onda na koga, izađi onda na koga. Izađi na koga. Strči, strči. Ajde, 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 ajde! Pa Mitre, gledate, napadite loptu, djeco. Ajde Matija, može, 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 može! Pa napadi ga bre, ej! Menjaj, menjaj Dika brže! Menjaj! Andrej, Andrej! Ajmo kreni, okreni! Okreni! Andrej, okreni bre čoveč! Okreni! Evo ga opet on, ajde, gazi, sad gazi, sad gazi, sad gazi, gazi, evo ga sad, pas. Ajde bre, teren, pa da li je moguće bre? Nosiš! Špici si, ne idi Ej, gol! obojica si to ne igramo. Mitre, okrenuti leđima, pusti ga ako ide, pobegli u stranu. Zadire, dođi ovdje, dođi ovdje prema meni. Skupi, Savkej, skupi kad sudi malo, ajde. Evo kaži. Pas, pas, pas. Napred, napred, beži Ljubov, beži Ljubov. Ponesi, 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 ponesi. Bravo, još, još. Ajde, ajde gledate ga, Marcija. Ajde, ajde, priči. Bez pala. Evo Ljubov, može. Može, nek koči do kraja, idi. Mir, pas, da igramo. Promeni, Tanasko, promeni. Tako. Evo ga Ljubov. Ako ga daš, dalju robu da ga isuje. Pa daj mu na dalju ovdje, bre, dalje. Ajde ka golu. Ma ne žuri ka golu. Mitar, idi Ljubov, idi Ljubče. Ajde izađi, Savkej. Može ga go bez faula samo, nek vrati. Savkej izađi bre. Ljubov, beži bre ovdje, beži ostani, beži vam. Ajde, igramo. Ajmo, Etane, ajde što tvoje, bre! Dejane, priđi!
Vuče, dođi kod mene. Dođi. Obutam se kamoli na brdu. Hamza, izbaci tu loptu, hajde. Presnije. Ljuba ima najgore rešenje ono. Nemoj da je stari. Sve si uradio. Evo Čipe da igra. Napravio višak. Tap, duplo je završio. Sve u sebe smo dobro. Hajde. Samke, nemoj da mi izmišljaš tu, ej! Beži mali od njega. Iza igrača, Dejane! Menjaj, evo ga Vuk! Bravo, ajmo na loptu, Tvoje Stanoviću, tvoje Stanoviću! Jače bre, imao si je, ej! Imao si je do kraja, bre, ej! Kako u koču kad dođe do loptu? Pusti tamo loptu, ej. Ajde. Napred aut, u pravcu mene, sin, ajde. Još. Boš. Kale, spustio. Kako ćeš, Kale? Ajde, Andrej! Sve što ti kažem, oni kup. Ajde, igraj! Leđa mala, slobodno! Ajde, uzmemo sad, Ljubo! Tako je, Matija. Ajde tu, još! Ne odustaj! Spusti je dole! Tako, šta je, druži? Bravo, Kale, igra. Leđa! Ajde, Vuče! Priđi, Matija, na loptu! Coki, idi. Bravo! Priđi, Mitre! Priđi! Još! Neće! Ej! Mitre! Na duge noge priđe, moraš da je vadim. Čipe! Igraj! Ne! Ajmo skupi, Savke, skupi! Ljubče, skupi kad se vidi. Ljubče, Matija, evo ga ovdje, dođi. Skupi još. Ti, Vuče, ajmo to na... Bravo, Tanacko, bravo. Leđa! Uzu. Dođi, Matija. Bravo. Leđa. Bravo! Dobro, imamo faul. Rotiri, Ljubo! Stani na loptu! Ajde, igramo brže dok niste nas... Begli! Ajde, nastavi, igraj. Ajde, igramo, ne duga! Ajmo na loptu, Ljubo! Vidi ga, momka, skačeš nogama. Brava, Ljubo! Bravo,
dođi možda. Ajde, ne pričaj, izađi, Gordone, izađi bez puća. Čekaj da on izađi. Bože! Ajde. A mnogo je, djeco ne igrate sami se, ej! Bravo, Vuče! Lopta! Mitre, nemoj sami da igrate, odigraj, napravio si više! Nije to faul, slobodno mu nemoj sud. Nek je ponese kući. Beži, Ljubo! Ej, sve okej, samo preo sporo da je daš. Dobro, Matija, igraj, zove! Evo je lopta, igraj! Evo ga Matija, ajde! Čekaj, nije faul, samo da go sesti, stani. Doktore! Doktore! Ajde, požuri, Mikiga! Ajmo! Crveni! Nerco! Ej! Ajmo je! Ido! Ajde te rej! Nema vraćanja, Nerco, nastaje se sami na kraju. Ajde, gledaj, Andrej! Evo ga ovdje, gledaj, gledaj! Ajde, idem pić, kumas. Nastavi, Ajde, igra, igra! Bravo, aktor.
A odigrajte se, ej! Centar! Ajde, dođe. Više sam. Meni tamo da ga otvorimo. Tako je, to pravo. Pomeraj. Lagano. Ajmo, Dene, ponesi. Ajmo, Mitre, Matija, ljudimo se. Sad igraj, opremi se. Ne ispadaj. Leđa. Dobro, komparišem, ajde dole da ih držimo. Ajde, okreni se. Ej, aut je gore, ajde. Mitre, izađi gore, Mitre, aut je. Skupi malo, Ljubče. Jovanoviću, skupi ka Andreju. Bravo, priđi ci pe! Sam si igraj okreni, vadi na drugu stranu. Leđa mala. Mirno, samo pomeraj, neke i on. Samo bliže. Skloni ruke, bre mali! Evo, sad sam zdeo ovdje, to sam Joj, šta je s tom loptom? Spusti je dole. Evo, jepce, čude! Otvori ka našem golu, Dika. Ka našem golu, Dika. Spukaj, Cipe, spukaj to! Pa ne bude vas... Brže. Hajde, Nećemo nazad, ajde da probamo napred. Pomeri na njih. Pomeri prema loptu. Pomeri. Iza, Dika. Iza, Dika. Stupi, Daniel. Dađe, Hamza! Zajedite, Hamza! Beži, sam se pa dođe. Ajde, sam se. Leđa! Mir! Sad! Daj! Brže, Jovo! Iza njega, Dejane! Brže! A ubrzaj, deki bre! Igraj! Izbaci, ajde, izbaci! Daj mi. Ne, brzo iza njega, ako ga prođe, korekciju dole. Znaš kako mu prilazi? Sada ga je predviđao da uđe u šest. Korekciju iza njega. Ajmo, Vuče, nudi se. Evo ga Matija. Ne bre, ne lupaj je. Daj spusti, smirite je dole bre, ej. Ikiću, sigurniji pas tu mora, ej. Matija, aj malo spusti. Iza ga go.
Ajde mali, ajde mali! Svoje Fatih, svoje Fatih! Bravo Fatih! Igraj! Igraj! Ajmo, Matija, mora da uđemo. Nastavi igraj! Ajde, cokna, ajde! Sad si ušao! Ajde, Samke, zalepio si se uz njega, pobegni malo od njega. Samke, odlepi se od njega čoveče, uvuci ga malo tamo, ajde. Zađi! Tako je, bravo! Tako, to je dobro, dajmo! Opet! Stavi! Jače, Matija! Pa jače, Matija! Reši! Matija, mora jače! A ne za njim. Dobro, nisam vidio odavde. Nema razloga, onda ću... Ej, a moraš tu jače! Ajde, Cipe! Ajde, Ivan. Dođi, Cipe, dođi! Evo, na utakmicu sam. Ne, Gabi, vuk! Vuk, sad, ajde! Zovem Mike, da nije uvuk sam. Ponesi! Ej, dok vas ja dozovem, dok ti to vidiš. Ajde da uzmite loptu, deci. Tako, ne spadaj! Ne prizdaj mu, bre, tu! Što on može uraditi? Reće, zađe, Neka neki sade, mali! Odam, da! Evo ga tu, jer gledaj! Ti ga go! Ami! Ajde, Sinanoviću, kućite Matija, dole! Vitre, mora da se vratimo, ej! Pa šetate, deco! Gledaj ti, Cipe, dakle, ne bude više! Šetate! Sad gledaš njega, nego gledaj i zadnjeg igrača! Gago, nemoj ideš gore, tu su opet treba. Tako, da zoveš ti baš je stojiš možda. Ajde, gledaj! Ajde, ej! Toja! Evo bilo šta traži, Niže bre, Biljoš, pa sad sam te mu šta može! Ajde, idi gore! Ne, spadaj! Toja, kad ne vidi! Ajde, Ivan! Ajde! Ovo nije normalno. Doktore! Doktore, ej! Ajde, Đaloviću, Tadiću, ajde na zagrevanje. Samo kada me napucu zbog. Svaki put da pohodi 0-1 majke. On je dosta stiglo do 1-7-6. Oj, treba mi da naprede. Do 7-6 je stigao. Do kraja takmice bude 7-0.
Ljubov! Mitre! Matijas, pusti tu u vezu malo dok... Bravo, bravo. Ovo je dobro, Ami. Evo je. Bravo, majte. Bravo, ajde, ajde. Bravo, ajde. Mnogo smo i dali prostora za igru. Kada Hamza izađite, bre! Izađi, pomeri naprijed. Andrej, bre, šta je? Andrej, daj nam taj pas i zapa, nemoj treća već recimo, ej! Ej, Kadire, ej! Koga plašiš, Galcija, majka? Doko ja leđa, majka! Adiću, gledaj! Ajde, Đalke, dođi. Ovo je dobro, veoma ne. Saviću, na zadnji već. Matija, beži gore. Tu, ej, vuče, Jovanoviću, na zadnjeg sa Samketom, dođi desno, pusti njega tamo, ajde. Zadnji vesnici desno, desno. Priđu! Ajde, ideš. Ne. Zađi njega, bre! Ne može izmena u to. Može. Ovaj zašao, može. 5 je tako iza. 5, zašao 9 uše. Beži jedan ovam, beži Mahire na zadnji da. Beži ti jedan sad. Beži još. Mahire, beži na zadnji da. Bravo, Mitroviću! Ajmo sad! Kadire, ti ćeš, Kadire! Dobro je, sad je, dobro je tu. Dobro. Đalke na loptu, bre, Đalke! Pa ne idi tamo, ka lopti idu! Ej, gledaj mi! Iskrećeš tamo, lopta ti ovdje, ej!
Radi red, stićeš. Ajmo sad Kami, tvoje! Aj sad, izađi! Andrej, leva noga, Andro! Kontra, faul, imaš, Kubo! Matija, ajde, molim te, pomeri se gol. Samke, ovdje. Jovanović, gledaj. Matija, ostani tu. Evo je, hajde Cipe! Ajde, skoči. Ko je sad? Daj. Može da je blago Marko. Jeli bre? To mu nije odigra povratka nego gubičku su loptu. Ajmo Matija. Idi bre na loptu bre! Bez ti to da radi. Idi pratite, mora ga pratiti, daleko je. Lopte samo! Veća! Faul imaš! Bila tu, Savke! Savke, pa on ti izvadi ti mu vrati, šta je ovamo bre? Bravo! Ajde, bravo, kako je, to je to. Evo, sad se Bravo, Bošo! To je dobro. Evo, a da ispred njega, Oki! Poskakuj, samo poskakuj. Tu ne može! Nije mi ne! Ajde, sad! Ajmo Saki! Evo ga, pas! Dobro, Đaloviću, Đalke, hajmo. Šta je bilo? Jalović, nemoj to! Jedinstvo!
Ne to, bre. Loptu gledaj. Evo ga! Priđi tamo, priđi tu, priđi, ej! Otvori u Jovanoviću. Evo ga, dođi. Samo ne ispada, ne ispada. Dođi, kako pilave lopte dajte. Ajde, Dejane, ajde uđu. Daj, Kadine, pa prođi na pas! Ajmo, Pači, ajmo, Pači! Dobro, bez priče. Dobro, Mitre. Pomeri se. Ej, ne žuri. Ponesi malo da se nađe. Ajmo sad, ajmo! Ajde da skočimo, ej. Ajde, da skočimo, ajde, jedno red! Uđi unutra kod golmana ti mali! Igrača, ej, iza igrača. Druga, stani, u mene! Evo te sam, bre, ej! Ej, pomak! Nemoj toga roditi. Beži ovdje, beži skroz ovdje. Ej, Visoko, Čipe, gledaj! bravo! Guraj! Guraj! Mitre, guraj! Guraj loptu, bre, ej! Ajmo čak i dižite se, Grej! Ajmo sad! A ti završi! A ti si, ej! Ti si po sredini, ti završi! Bravo, Mitre! Povratna! Do kraja! Đanke, povratna, sine, treći put! Đanke, po sredini, evo. Sam! Beži, beži! Leđa! Jedan, priđi! Kadire, ti out, Kadire, ti out. Duga!
hajde da prođemo jednu, bre, ej! Hajde, Toki, hajde! Trči malo! Hajde, pritrči vas! Ne ispadaj, Čipe, ne ispadaj! A nemoj to da radiš sad! Evo ga, daj mi bez, daj bez toga! Dođi mi trej! Mirno, mirno! Hajde sam trej! Hajde, hajde! Soki! Bravo, ne ajde! Nemoj te pitkanje, daj! Hajde igra! Ponesi, beži gore! Ponesi! Dajem! Ne ispadaj! Eto! Još! Ajde, Savke, ajde! Pa igra se, bre, ej! Gledate loptu, bre! Nazad, bre! Do kraja! Tako je! Aj Savke, mora ga stigni! Tako je! Naš! Bravo, Andrej! Dođi, Soki, dođi na gol! Ej, Vatija, igra se, ajde! Ajde, evo je! Ajde! O, da moram da zovem da svaku loptu da kreniti. Evo ga Lu! Savke, ti ovdje da kad dobije ovdje, da ima rešenje. Daj mu Dika, donesi. Ajde, može rešenje, evo. Ostani, ne govilo. Nemoj bre, da daj! Nek nazad, doći ka golu. Evo ga mu. Ajde, igre napred ka golu. A naš je aut, ajde, Đanke, beži gori! Ajde, Makio! Ej, mora da se šutne na gol! Brže, Dika, brže! Mora se šutne na gol, ej! Padaj sad! Ajde bre, Andrej! Hajde, okire, spad! Savke! Da. Idi! Ljubče, odigraj u sredini pa beži gori! Ej, mnogo soliramo! Idi još, uvere! Evo ga, gledaj! Ajde! Evo ga Savke! Samo tu! Ajmo, mi sve igramo! Bravo, idi! Nikale!
Vuče, bravo Vuče. Daj mu sad, tako. Gazi sad. Ti Andrej, ti Andrej. Furaj! Pas, pas, pas! Već napred, ajmo napred, Saviću! Izađite sad. Izađite! Izađi na vratu, Mitrović! Matija, levom probaj! Nazad sam kje, nazad sam kje! Beži si mene, dete! Pas, pas! Leđa! A leđa, bre! Daj mu, daj mu! Ej, ne vučite loptu, igraj, raširi Đaloviću! Ajmo igraj, Vuče, može, Matija! Gdje si, Matija, pojavi se! Raširi sam jer ima prostor. Ajde, ajde, brže, brže, brže! Matija, stojimo, ajde, nudite se, ej! Ajmo na strani Soki, ajmo na strani Soki! Iđi, deki. Može, ajde, može domaći! Stani, dobro, ej, ej! Čakaj, vrati se ti, idi gore na šok, ej! Milanoviću imamo Juzović! Ajde, ajde gore, ajde! Čakaj, ići sad tamo ko šest. Beži! Iđi igrači! Druga je, Bigo! Nemoj da, što mi? Ajmo, Ljubov, skupi malo, Ljubov! Dobre, Andrej, više s tim loptama. Širo. Ajde, Matija, hoćeš da uđeš gore? Ajde da gledamo Čurevića kako se bori, ne bio stavi. Bravo, sam pije. Odigrajte, dete, odigrajte! Matija, Saviću, odigrajte loptu! Pa što ću te radi ovdje? Ajde, ne slušate ništa. Ajde, izađi! Matija, a ne vi! Ajde, okreni se, igrajte, ajde! Ajde! Izvedi brže, bre, ajde! Ajde, pa! Ajde, dođi, dođi! Ajde! Ajde, Ljubov, skupljaj! Mnogo je, Mitre, zabava je to, ej! Pa šta? Ti si, bre! Skoči, Coki, to je tvoje! Ajde, Coki, pa sad ti uđi! Kaži rej! Povedim našu!
Uđi unutra! Daj, igraj brže, Vitre, centriraj na Ljuba gore. A šta? Zavlači saj i onda mu daš ovdje na 3 metra. Digni je gore dijagonalu kroz dva. Stalo je do isto blizu. Matija, pesi gore. Igraj. Ajmo duša gore, duša! To je sad! Evo se, hajde sad, evo je! Idi! Priđi mi, Vitre! Daj mu loptu, bre! Pa daj mu loptu! Svi sami igrate! Funkcijete kaže auto tebe! Preći mene, mali. Igraj. Brže, Dejane! Brže! Tiši gore na centru! Dođi, Moramo se, tera je kriku, dađi ti gomu, reši. Voliš gomune. Ami, hajde malo. Bravo, Amca. Evo, Amci, gazi. Ajmo, Vuk! Leđa mala! Da li je blok? Nazad, Coki, nazad! Vika, odbojka gol u našem, tako, još to! Hajde! Hajde! Menjaj! Nosi! Beži Savke! Brže, nosi, daj! Hajde, Savke, Dođi tamo do kapitena, hajde! Preskoči, ko? Ajmo, gazi, Vitre, gazi! Hajde, Matija, ti tu treba budeš, ej! Da ne ostavi ga u ofsajdu čoveku! Matija, idi zadnji, vezi, zadnji gore, molim. Matija, izađi gore! Gde, ostavi to! Ostavi ga tu! Ajde, napred, pas! Daj Dikiću, bre, ej! Andrej! Pa daj Diki, daj ovdje, bre! Ostavi ga, Dika, ostavi ga gore! Hajde, mene, hajde! Ajde! Mene, izađi! Jovanoviću! Izađi još! Menjaj! Ostani, bre! Što mu daješ tu loptu? Diži! Ajde! Iraj ga!
Jaloviću, aj beži gore da te vidim. Ajde bre, nemoj Dima da daješ loptu. Tadiću je pozicija bre. Matija, beži gore, čovi. Pa jel vidiš šta je, razlikuju zemlje. A šta? Ne u špic, tu ispred budi. Ljubov! Ante, Ante! Dođe! Traje, Učo! Samo dve izmjene. Ajmo, brže, pas, napred! Jači pas, Luka! Ajde! Daj mu, ponesi! Brže, ajde, Ajmo, Ljubov! Ajde, ajmo na loptu, na loptu! Ajde, gasi! Ajde, uzmi loptu, izvedi! Neće pinjati! Ajmo na skok, svi! Imaš u sebi do kraja za gradi, brate. Zostani se, ajde da damo Bogu. Vrati na skok! Ajde, uradi disciplin. Još, rosa, drugi. Skoki, idemo na skoku. Umereno se skoči, Staj, pravo, priđi, Uzmi Nača! Aj, skoči! Dobro, golmanče! Ajmo svi na danu od centra, golmanče! 16 lopta, igraj! Sačekaj da odim na centru, sačekaj. Ajmo, Andrej, pomeri još na centru! Ama pomeri na centru! Još! Tako, neka je naša. Enzare, idi ti! Daj drugi. Bravo, bre! Bravo! Lopta, spiri vrati lopta. Vrati. Na mjesti, ruku ti je, Koči! Ajde, se čuvaš 2 minuta, ej!
Mitja, priđi mu da ti odigra. Okreni se, Tokio, okreni se, tu da ometamo, evo, izađi sad! Ponesi, ajde. Evo ga ovdje, ajde brzo, ajde. Pomeri levo, dođi ovdje. Ajde, Tokio, ajde još malo. Ajde brzo. Evo je, evo vidi. Jon, vidiš, Jon! Bravo!